Narednih nedelja najmlađi će biti u prilici da uče osnove gitare sa profesorom Draganom Vidanovićem. Prvom uvodnom času prisustvovalo je šestoro učenika. Znam puno pesama da sviram. Učili smo na početku osnovne akorde i to. Očekujem da naučim što više. Ja sam kad sam bila mala, mnogo sam voljela da sviram gitaru i rekla sam da mi kupe i da hoću da sviram. Znam, ali ne toliko, pošto idem kratko vreme. Jeste zahtevno, ali nije ni toliko teško, može da se nauči ko hoće. Besplatna škola gitare namenjena je deci školskog uzrasta, a potrebno je da oni imaju elementarno znanje iz ove oblasti i da na časove donesu svoj instrument. Kao i svake godine do sada, uvod u gitaru, znači osnove gitare, počev od delova do osnovnih skala, harmonija i hvatova, naravno. Poenta je u tome da deca vide šta njima odgovara, odnosno da li su za gitaru, da li se to njima sviđa ili ne, ili žele da sviraju neki drugi instrument. Školu gitare organizuje Dom kulture Pirot, a ovo je jedan od programa Pirotskog kulturno-sportskog leta.